Das to you, die Dana Salsa, Andrem. Listen, Dana Seagram, Survivor Killer. Bless the Yahoo the Killer. Bless, bless God, bless. Dana sa Andrejem igram Survive the Killer. To hoću da kažem. Bless da ja budem... budem killer. Rip. Znači, sad će ninja da me ganja. Ninja? Bojo, gde si? Ja sam u laboratoriji. A gde, u kom delu laboratorija? Ne znam kako to da kažem. Evo, sad si lazim niz stepenice. What? What? Joj! Spoiler nije mogao da se učita. Ili je killer izašao? Nije mogao da se učita ili je izašao? Da. Rancu ima. Making my way downtown, watching God, praying for the best. Gde si, bro? Šta se radi? I da. Andrej rekao da ga zove utratalica. Andrej. Skate zone, skate zone, bolje. Bolje skate zone, 50 puta. Jesi sveđer kad sam se ja toliko nervirao u igricu? E, da. Pa ja nisam... Zašto skate zone? Daj mi da budem killer. Daj da barem budem killer. Samo jedno. Samo gledajte da ja budem killer. Ples da ja budem killer. Ples da ja budem killer. Ples da ja budem killer. Ples, jao, ninđica. Ninđica nas ganja sad, ah. Jao, smirit ćemo se. I nažalvo su gigabajti. Laser tag. Pronašao sam prezent iz skate zone. Pre, pronašao sam još jedan. Killer je ovde. Ja sam se sakrio u orman, bok mi, boli me na dupe. Ajde da se nađemo na ovom plesnom podijumu, tamo u sredini. Da, bolje. Evo, plesni podijum je ovde. Au! Lice! U pomoć! Uhvatila me je! U pomoć, uhvatila me je! Evo, tu si! Revive, please. Ajde, beži, ja kvalim do 7, 8, 5, 4. Ne. Ja kvalim tu. Oj, oj. A, u pomoć, ja kvalim tu. Beži, ja kvalim tu. Bežimo. Beži. Joj. Šta sam ti skrivio? Ženo luda. Ja. Ja. Liče. Evo. Spasi me. Evo, gde si? Beno me. Pokušam, beži. Spašavam živu glavu. Ovo nije normalno, da pomoć. Pomoć dolazi. Ako dođe opet onaj killer, ja ima da se obesim. Yes! Imam još dva života, ali ti imaš još jedan. Imam još jedan, samo beži. Okej. Sad sam na 10. levelu. Revive 10 survivors. Ti znaš kako sam ja spašavao živu glavu. Kako? Dva put me ugula, znači ja sam samo bežao da me ne uhvati. Da si ti video, ajde da se nađemo onoj laser tag zoni. Evo nas. Amo ispod, ajmo ispod. Cool je ideja. Hello. Točni. Nice to meet you. Ja
još jednom život, boga mi. Ovo je stvarno bilo teško. Znam i meni. Znam kako i meni. Uskoro ću biti 35 level. Moje, se sjećaš kad si taj hardovao u igricu kad si bio skoro 50 level? Da. Sljedeći put kad ti... Beži! Jaj! Zašto uvijek mene? Brate, ja imam da se... Brate, o... zašto mene juriš? Nije jurilo nego mene. Brate, namiračilo se da mene juri. Brate, pobedit će nas ono. Koliko je brza, pobedit će nas. A! Pomozite! Pomozite! Ostao si još samo ti jedna baby girl. U pomoć! Neka mi neko pomogne! Brate, tako su sebični da mi pomognu. A ne, ostala je samo jedna ženska. Ona se krije u laser tam zoni. Brate, mili! Drugaru. Šta bre? Brate, kako je sebična da mi pomogne. A ne, imala je šanse da ti pomogne, ova bi je roknula. Bulja, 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 bulja. Da Bog da ne izgubi. Moramo Scary Gary-evu, moram se još puno manje pronaći izgubljeni prezent. Frost, da Bog da crkni. Toliko sebično da mi pomogne, jel? Stvarno. U redu, ljudi, to je bilo to. Like i subscribe. Lajkujte i subscribeujte i vidimo se. Like, could you see?